Šta radiš, Peki? Popravljam. Šta popravljaš? Sto popravljaš. Si ti kod deda Arsenije? Jeli, ljubavi? Jesi ti kod deda Arsenije? Jel i on voli da popravlja? Aj sad. Ajde. A pokaži mi, Peki, šta tačno popravljaš? Popravljao sam odjel stola sa bojama. Malo ekstra. Pravi si majstor, Petre. Jel jesi dobar majstor?